Danas imamo posebno gosta. Ovo je jedna posebna emisija koja će da nas uvede u sledeću posebnu emisiju, to jest epizodu. Pogledajte vi ovog šmekera. Pogledajte vi ovo. A? Ne misli na mene, ne brinite. Ne. Mislim, misli na volio malog psa. Misli na volio malog psa. Opa, ali mu vlasnica nije tu. Tako je, pa će biti malo privikavanje. Ako ne, ako cvili, znajte da je to zbog tihe patnje. Tako je, on tiho pati. Kao i svaki muškarac. Kao i svaki muškarac to pati. Evo, vidi. Dobro, Marija najavio epizodu. Mislim da svaki muškarac je prošao kroz ono kroz što on sada prolazi. Evo, vidite. A to je kad njegova žena ode... On ide za njom. On ide za njom. Iako ona nije tu. Ali šta pravi muškarac radi? U stvari, u ovom slučaju voli. Cvili i čeka uz vrata. Tako je. Tako je. Znači, ako to ne radiš, ti nisi onda voleo. Onda se ga ugasio. Ti da. Nisi voleo. Tako je, ti nisi voleo. Tako je. 26. epizode, ljudi moji, pravila su jasna, imamo nekoliko pravila. Ovo sve što pričamo danas, što ćete da čujete, se ne odnosi na tebe, tebe i tebe. Jednostavno je ovo humanitarni kanal koji je kao neki TV show koji ste promenili i upravo gledate. I koji volite da gledate. I koji volite da gledate. Ako ne volite da gledate, onda promijenite kanal. I to je jako jednostavno. Vrlo. Mi vam se zahvaljujemo što ste tu. Jako imam utisak da je sve više ljudi tu. I ja isto. Da. I nekako da je sve više ljudi tu koji prati za epizodu u epizodu i ostavlja nam super komentare da vidim u njima da zapravo prate priču. To mi je odlično i puno pozdrava za mlade ljude. Što sam čitala komentarima, puno ljudi koji napišu, ne znam, 17 godina, on baš znači. Kako mi je to dobro, da. I kako su samosvesni ljudi od 17 godina, yes. Napišu u komentaru. E, čao, ja imam 17 godina, pa baš i nisam svesna svega što pričate. Tako je. Ali, skroz sam korektna s tim da to saslušam kao preventivno, pošto znam da se dešavaju ovakve stvari, ja sam čula gomilu puta. Recimo, imali smo takve jedan komentar. Tako je, to mi je baš bilo onako dobar nivo svesti za te godine, baš dobar. Tako da, to je to. Ajmo da krenemo, Marija. Ajde da krenemo. Današnja epizoda, imamo nekih super par klipova. Dođi, voli, voli. Dođi kod nas. Dođi, voli mali pas. Postideo ne, mora, se, mora da iskuka pati za i Ninom. Otišao je kuka tako. Za Ninom. Jel tako i ti da. Kad Nina ode? Isto, ovako sedim, kukam, cvilim, ništa ne radim. Ovo što čujete to... San svake žene. Šta vam muškarac radi kada vi odete? Pa ništa, kuka jadnik, sedi komšije uz vrata. Komšije se bune. Komšije se bune, zovu, kaže, pa dokle će ovaj tvoj da cvili? Kaže. O, dokle će ovaj Nemanja više da kuka? Ali bukvalno, nakukao se čovjek. Prvi video radimo, hoćeš onaj sa TikToka? Da, imamo jedan video sa TikToka. Niki. Opa! Evo. E, mnogo dobar video. You know when you see a couple and the girl looks like out of his league? Like she's hot and the guys are like, how did he pull her? How did he pull a 10, bro? Like, how did you pull her? He probably just treats her, right? It amazes me that people are so confused by that. Being hot will only get you so far. You do understand that, right? Being hot will only get you so far. It'll get your foot in the door. It'll get her to maybe stick around longer than she's supposed to. But at the end of the day, if you're a dick, if you're not treating her right, she's not gonna pick you. Men could pull hotter women than they think they can because women aren't as judgmental. Girls will date below their league if the guy will treat her right. It's really hard for a guy to like see a girl that's not something that he's physically attracted to and then be like, oh, but maybe her personality, like maybe I can make it work. But girls, we no. love to date ugly men if they're funny, if they treat us right. Do I want an ugly man? No. But if he buys me flowers every day, maybe I'll date him. You know when you see a couple and the... Ja jedva čekam da iskomentarišemo ovaj video koji je ona tako ispričala za ovo mazanje karmina tako jednostavno. Da. A zapravo je objasnila celu filozofiju između muškaraca i žena. Odnosno... Koji muškarci ne svataju uopšte. Da, koji muškarci ne svataju uopšte. Ne, ovo je onako baš question mark za muškarce. Ništa nisam skontao. Šta si da, sad rekla? Da, a mnogo puta sam svedočila da bude kao neka devojka za koju kažu ona je desetka i bude sa nekim dečkom i onda kao okolini nije jasno kao kako taj dečko je nju smuvao ili je s njom kad na primjer on nije ni najbogatiji u njenoj okolini, ni najzgodniji, ni ništa i svima je tu kao misterija. Šta će ona s njim? Jeste, da. A on je samo tretira dobro. Ali znaš gde su tu muškarci zbunjeni?
između toga, ok, devojke vole da, ne, da ih ne tretiraš dobro, ono što smo rekli, kao sa opasnim muškarcima koji ih ne tretiraju dobro. Da. Čekaj, aha, to vole, a kako sad ovo da isto vole, da ih tretiraš dobro. Aha. I sad mi muškarci smo crno-beli svet i nam ona kao čekaj, ne to nego, ko nas zajebava ovde, razumeš? S jedne strane, ono, ova neka najlepša je s nekim kriminalcom, bad boyom i tako dalje, a onda imaš ono, neka najlepša je s nekim likom kupuje već sveće svaki dan. Znaš, ono, šta ja treba da radim? I, ovaj, i muškarci su u fazoni, ja neću da priđem iznad moje lige. Tako je. E, znaš, neću da priđem iznad moje lige, jer mi onda drastično se povećavaju šanse da budem odbijen. Mm-hmm. I onda je još gore. I onda je još gore. Ako me odbije jedna, druga, treća, peta, onda, znači, meni se onda drastično smanjuju šansu za šestu i svaku sledeću, jer mi samopouzdanje pada. Mm-hmm. I to smo mi muškarci. I onda kad vidimo ovakav video, smo u fazonu, ono, čoveče, ono, probao sam već da je pružim ceo svet, ništa od toga. Znaš, probao sam i da budem bad boy i opet, ono, ništa od toga, znaš. Da, mada bih ja rekla da... za ovaj video da je ova većina žena koje ja poznajem, uključujući i mene, mogu da kažem iz ličnog iskustva, to je da to što je neko, ajde da ga nazovem, dobar frajer, ima sve to, može da ga drži tu jako kratko. A ono što će da presudi jeste pažnja koju on daje, odnosno ponašanje. Apsolutno, da. Ali opet se svodi to na ono što smo pričali već 26. epizoda, da žene... Znači, biraju po delima muškarca. Znači, baš je ona to onako dokazala u par rečenica. Je rekla, ovaj, može da mi kupuje cveće svaki dan i mora svašta nešto lepo da radi za mene, da bi bio moj. Znaš, a mi muškarci, mi malo to onako teško shvatamo, zato što onda uopšte nisi izabrala mene, nego moje cveće koje ti kupujem svaki dan. Moj karakter je skroz nešto drugačije od toga šta ja radim. Kad prestanem, znaš šta. Ili ako neko počne da radi nešto malo više za tebe, kolega s posla i tako dalje, šta ćemo onda s tim? Kad ti mene nisi izabrala, nego ono moje dela prema tebi. Znaš, i to je onda taj treći problem koji se javlja kod muškaraca, gde mi ovaj video baš smo u fazonu, ono kao čoveče, znaš, ono, baš nije dobra vez za nas. Pa da, a ima i onaj moment u ovome što je rekla, to je da mi žene možemo i da se zaljubimo u muškarca koji nam se u početku nije svidao. Vi muškarci to ne. Ne, nikako. Znači, vi nemate moment, nije mi se sviđala, ne privlači me, nije moj tip, pa kao krene da mi se sviđa. Tako, sviđa. Ali već vidim žene u njihovom vizuri. Znači, nije to zbog fizičkog izgleda. Dobro. Ako me razumeš. Da, znam. Znači, nismo mi, kad je pitanje zaljubljivanje, u smislu bio bi s nekom u vezi, to ne mislim samo na fizički izgled. Bio bi sa nekom u krevetu, to mislim samo na fizički izgled. Jasno, da. Ali okay. To žene često spajaju. Da, dobro, što si napomenuo, dobro. Često spajaju. Znači, ovo što si ti rekla je, bio bi sa njom i van kreveta, to jest u vezi, to je za ceo život. Zato mi ne trebaju nikakva dela, nego to ili osetim prema nekom ili ne osetim. E sad, osjećaj mi se javlja preko gomilu onog karakteristika, evo, njene energije, do svega, ono, sad da ne ponavljam se, pošto sam se 20 epizoda topis. Voli, dođi vam. Dobro. Patnja, ali to je istina, to je da zapravo kod žena postoji šansa da joj se u startu nije svideo muškarac i da vremenom on svojim ponašanjima i da nazovem zasluži. Da. Jel, da krene da bude privlačan, zato što ima pažnju prema njoj, postupke prema njoj. Ona je rekla u videu tretira je lepo. I da. Žene, zrele žene vole to. Znači, zrele žene će da se zaljube u dobar tretman, a ne u tretman toplo, hladno, ima me, nema me. Ne, apsolutno. Mislim, vidi, ja koliko god da mi nejasno taj deo sa muške strane, mnogo mi je jasno da će žena zadrži muškarac koji se dobro ponaša prema njoj. Tako da, apsolutno da. Ajmo na sljedeći video. Ajde. Svaka žena želi jednog agresivnog muškarca. To je priroda jednog svake žene. Zašto želi agresivnog muškarca? Jer je njezina potreba da bude zaštićena. Znači, kak da ju štiti jedan muškarac koji nije agresivan? To je nemoguće. Znači, svaka žena bi htjela agresivnog muškarca, ali naravno da nije agresivan protiv nje, nego da je agresivan za nju. Svaka žena... Dođi da ti kažeš šta misliš o ovome.
Boli? Doći. Doći. Evo, tako. Stiže nam jedan pravi muškarac koji nije agresivan, ali ume da kuka. Da. Ovo što je rekao u videu, baš ću da pričam o tome sutra u jednoj emisiji na televiziji, a to je zašto žene vole loše muškarce, ali to loše znači koji imaju tendenciju da budu agresivni, ali nikad prema njima. To je ta neka biološka stvar da je ženama jako privlačan osjećaj zaštićenosti. Da vole muškarce kod kojih procenjuju da su s njima zaštićene. Zato što je to biološka uloga svakog muškarca. I to je baš... To je biološka uloga toliko zapisana u našem, u našoj genetici da je to od početka razvoja, ono, otprilike homo sapiensa. I to ovaj, nekako se izgubilo zato što je svet postao previše bezbedan. I muškarac je izgubio... Misliš da je postao bezbedan? Previše, da. Stvarno. Kad poredimo sa 200 godina, sa 500, sa 1000, dobro, kad poredimo sa drugim svjetskim ratom, kad poredimo sa... Kad poredimo samo sa 30 godina ranije je postao bezbedan svet. Znači sad, pre 30 godina, ti nisi imao mobilni da pozoveš policiju. Da, tačno. Ili da se nađe lokacija, ili da... Ili da samo pošalješ lokaciju nekom, dođi ovdje. Jest, to da. Znaš, to ti samo pre 30 godina. A zamisli pre 300 godina. Da, da, slažem se, ali to je, mislim da je definitivno istina ovo što je on rekao. Znam da ovo može da zvuči malo loše, da žene privlače agresivni muškarci, ne mislim agresivni koji vrše fizičko nasilje, agresivni, jer to su muškarci koji imaju problem psihološki u glavi, već agresivni u smislu snage i te dominacije, verovatno, karaktera, u tom smislu agresivni, da će odbraniti, da će zaštititi, da će stati za nju. Ne mislim samo u nekoj opasnosti od nečega, nego ne znam, verbalno da će zaštititi. Da, Jordan Peterson to jako dobro objašnjava, da je muškarac mora da bude opasan, mora da bude agresivan, ali, zato što mu je to oružje, ali da taj mač može da zadrži kad treba, znači da se kontroliše, da ga ima pod kontrolom. Svi imamo ono Carl Jung senke u nama i neku dozu opasnosti i agresije. Muškarac bez toga, on nema alternativu. On može da bude samo dobar, samo vaspitan, ono, dobri sin. Znaš, on nema drugu opciju. To nije zato što je on stvarno dobar po svom izboru, nego što nema drugu opciju. Muškarac koji je agresivan, a koji odlučuje da bude prijetan, kulturan i da bude nežan, to je pravi muškarac. To je ovaj čovjek teo da kaže i dobro je to rekao, jer nama je u prirodu da budemo agresivni da bi mogli da zaštitimo, a ne da napadnemo. Ono šta je ženi treba, je muškarac, ne kao u praistoriji da je zaštitio neke životinje ili u nekog, ne znam ja, čega, treba da je zaštiti od drugog agresivnog muškarca koji to ne može da kontroliše. A takvih je previše. Da. Znači, muškarac ti treba da te zaštiti od drugog muškarca. Znači, zato što stalno imamo komentare ono kao, šta će više muškarac da me štiti? Ja imam policiju, pa ne napada me tigar na ulici svaki dan da me štiti neki muškarac. Znači, te neko... Ne. Muškarac ti treba te zaštiti od drugog agresivnog muškarca kojem si jasno dala signal ne, a on i dalje kaže to me ne zanima. Tako je. Od tog muškarca treba jedino muškarac ti može pomoći. Drugarica ti ne može pomoći, mama ti može pomoći, policija već kad je kasno i tako dalje. Ne, drugi muškarac, prijatelj, drugar, tvoj čovek, brat, otac, oni ti mogu pomoći u toj situaciji. I zbog toga treba da su agresivni ti ljudi. Da, jer nažalost postoje, baš to, baš si to lepo rekao, postoje muškarci koji su nekontrolisano agresivni. Apsolutno, da. Svugde su oko nas. Tako i oni jesu problem ovog društva. Ako mene lično pitaš, problematika ovog društva zbog kojih i moraju da postoje i drugi muškarci koji su kontrolisano agresivni. Apsolutno. Evo ovako. Tema je slična jako. Pa da čujemo samo drugi. Sve ovo isto tema zapravo... Da. Ovo je neki tretman, muški tretman će biti epizoda. Može. A real man is born to serve. Period. We can't lose that. Masculinity to protect and to serve and to help
If you're going to be a good man, it's not enough to be a good man for the sake of being a good man. You need to be a good man so you can better serve and being a good man. You need to be a good man so you can better serve and better protect and be better to those that are around you. A real man. Ovo je baš onako muška tema. Volio bih da čujem tebe, šta misliš? Pošto on ovdje otprilike rekao šta je pravi muškarac. Ne, ja sam čuo jednu jako zanimljivu priču, da li istina ili ne. Čuo sam i od Chris Williamsona, on je baš poznat, ima podcast jedan od najpoznatijih na svetu i onako ističe mušku energiju, muševnost stalno. Mm-hmm. I kaže u toku da li u prvog ili drugog svjetskog rata, drugi svjetski rat je u pitanju, pošto je u pitanju Engleska, London je bio sravljen. Dobro. Bombardovali su ih i tako dalje. I nedostajalo je muškaraca da idu da gase vatre. Najbolji slučaj je na psihijatriji, teška psihijatrija, ljudi koji su pokušali se ubiju, koji imaju najozbiljniji mentalni problem, muškarci. Dobro. Kad se desio problem društva, što je neizbežan, oni su se najbolje pokazali, svi su uzeli, obukli vatrogasno, išli za žrtvu i svoj život i najbolje su služili. Išli su, kaže, to je zabeležen slučaj, oni su, ne znam, najviše ljudi spasili, izgorili iz grada, najviše, bukvalno su žrtvovali svoje. Zašto? Zato što su dobili ponovo mušku svrhu. Svrhu, da služe. Da služe, da zaštite, da pomognu, da spase život i daju svoj život. Mm-hmm. Razumeš? To je muška svrha, to je muževnost. Yes. Neko im je dao ponovo svrhu i oni su ozdravili preko noći da bi povratili sebe. Da, na što me zanima, mislim, ovo je baš velika tema za muškarce, mogu da kažem, a to je da, evo danas, ok, ne postoji vojni rok, znači, ne postoji obavezna vojska, ne postoji suštinski nešto puno načina na koji ti kao muškarac možeš tako da služiš i štitiš, osim ako ne odlučiš, je bavit ću se tim i ići ću u specijalnu jedinicu. Tako je, tako je. Šta je onda alternativa za mlade muškarce? Borilačke veštine, jedan kroz jedan. Aha, da se to trenira. S cijelo društvo, pošto nema vojnog roka, treba da nauči kako da zaštiti sebe broj 1 i druge broj 2, a pre ovog broj 1, ja se izvinjavam, treba zaštiti se, to je druge od sebe. To su sve čojstvo. Znači, celo društvo... Drugi od sebe, tako kako je to dobro. Ja sam odrastao, moj dede se rodio u Crnoj Gori, ja sam poreklom iz Crne Gore, na planini, onako u štali i tako dalje. Ceo život je živao po principima, po kodovima i tako. Odrastao je na tim crnogorskoj, ajde kažem, srpskoj istoriji, Sparta, Turci i tako dalje. I meni je celo odrastanje bilo ono gusle i pevamo o junočkim podvizima, Nikca od Rovina i tako dalje. Ono, od vojskovođima, hajducima i naš. I ono što je on mene pitao svaki dan je da li znaš razliku između čojstva i junaštva? Ja sam morao svaki dan da mu odgovoram razliku između čojstva i junaštva. A šta je razlika? Dakle, biti čojan. Junaštvo svi znamo šta je. Znači, junaštvo je ono, dvoje tuku jednog, ti uletiš do tog jednog, otraš dvojicu, potlačen je naš... Znači, štitiš nekog drugog. Štitiš nekog drugog od ljudi koji ga tlače. Aha, to je junaštvo. Okay. Ili ne ljudi, nego situacije, jasno, države, ali da si na pravoj strani, da si na pravdi. Okay. Čojstvo je mnogo, mnogo potrebnije danas u 21. veku. Mi nemamo toliko prilike da budemo junaci više. Da, slažem se. Ali čojan možda budeš svaki dan. Čojstvo je čuvati druge od svoje moći. Mm-hmm. Od sebe. To je biti čojan. Baš je dobro ovo. Da, i ja sam to morao svaki dan da odgovaram, I to vam je situacija danas u saobraćaju kada neko svira i ono... Sedne mi, što se kaže, verbalno na celu porodicu i tako dalje. I moja, imam dve stvari. Da ću da budem moćan pred sobom ili ću da budem čojno moćan. Da budem moćan, znaš, da zadovoljim ego, koje je moj ego, je kao, vidim, mogu da te pojedem. Imam 30 kila više od tebe, u borilačkim veštinama sam ceo život, imam iskustva, kakvu god hoćeš. Znači, sad mogu da te ponizim pred svima i da ja zadovoljim neki svoj ego da nahranim. A mogu i da ti se osmehnem i kažem, druže, ja sam kriv. Izvini. Mm-hmm. I da kažeš u sebi, spasio sam ti život, ono, da. Razumeš? Ali, yes. To je to. To je čojstvo, znaš. I to može se vežba svaki dan i muškarci trebaju da budu više
Znači, više čojni treba da budeju. Što znači da si ovim potvrdio jednu stvar, a to je vežbanje, praktikovanje tih borilačkih veština nas vraća i na prvi video, to je drugi video, to je da ćeš tako da budeš u samokontroli i da budeš agresivan tamo gde je agresija potrebna. Zato što to vežbaš svaki dan na treningu. Ti na treningu imaš suprotstavljanje sa drugim muškarcima gde imaš pravila, gde ne možeš da pustiš vatra da te ponese, gde ego moment vrlo brzo ti dovede u red, pošto vidiš da je od jačeg ima jači. Mm-hmm. Znači, sve karakteristike, plus to učiš tehniku, plus to je veština, plus to je dobar trening, plus to je ti jača mušku energiju, plus to je ti jača kontrolisanu agresiju, to sve ti kad imaš u sebi, ti nemaš zašto da to ispoljiš na ulici. Tačno, nisi temperana bomba. Nisi temperana bomba. Ti si temperana bomba iz tvog straha. Da, da, da. Što da, znači? Da, da. Ja moram prvi da budem najagresivac ovakav, onakav, zašto se bojim. Jeste, jeste. Ja ako, što ja kažem, ono... A to je ono ko pas. Znaš, a, tako da, je, da, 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 da. Ali onda kad se otvori ograda... Ništa. Da. Da. E, to je to. Ja mom treneru uvek kažem, e, daj mi jednom mesečno, samo da dođem, jednom mesečno mi treba da vidim ono što ja kažem, da imam bombe u rukama. Kad imam bombe u rukama, kad idem ulicom, ja sam najmirniji čovjek na svetu. Pa da, sigurno. Evo, ja sad razmišljam, moj brat je, on je recimo juniorski prvak u judovu i ogroman je. Kako znači, ne, judisti su preke. Da, ima preko 100 kila, 1,97 m i tako dalje. Stvarno je ogroman. To je najmirnije stvarno. Da, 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 da. On se ne nervira nikada. Da. I onda upoznaš ono od 175 Napoleon kompleks, koji ima 80 kila i sad je krenuo u teretanu. Jest. On je, pogledajte neko, šta me gledaš? Da, da. Znaš, a ovoga, tvog brata, pogledajte nekom, kaže... Joj, izvini, nisam tebe, ljubi te vrat, izvini. Da, on je baš tako. Pošalješ mu piće i kažeš, ono. Da, da, da. Da. So, naš, tako da, da svi imaju tač. Taj, to nam je radio nekad vojni rok. Tebe osposobi neko da ti možeš da zaštitiš kao svoju zemlju, a u stvari cilj je da zaštitiš svoju porodicu. Tako je, naravno. Znaš, tako da, to smo izgubili, to vraćamo kroz te borilačke. I tu su muškarci, onda imaju svoju stabilnost i tako da. Da, i baš kako interesantno kroz našu istoriju, to sam baš čitala neko psihološko istraživanje, to istorijsko, to je da nigde više nije bilo dobrovoljaca kao u SFRJ. Dakle, da nigde to na svetu nije postojalo. Dakle, kad se objavi opasnost da ono 3 miliona mladih muškaraca dobrovoljno, oni ne moraju. Oni, na primjer, to su bila deca neka od bogatih tada Jugoslovena ili koga god koji su negde, oni dobrovoljno se vrate iz drugih država i dođu ovde da bi ratovali. To je bilo nevjerojatno. To je što se dobro rekla. Znači, prvi i drugi svjetski rat i balkanski ratovi i tako dalje. Tako je. Znači, mi smo se masovno vraćali iz drugih država, stanovanja, iako se nikad nisu, recimo, neke nisu rodili uopšte. Da, nisu se rodili. Nisu pročitali u novinama. Jest. Ima baš jedan primjer, pročitao neku novinama u Americi, ne znam, deda mu je došao, vamo tamo, vratio se da ratuje. I takvih gomilu ima. Znači, mi smo tu, imamo taj neki genetski zapisani kod za to i baš je loše, zato što nam treba ogromna opasnost da bi se ujedinili. I to je ono, samo sloga Srbina spašava. Znači, mi bez toga, bez velike poplave, bez bombardovanja, bez drugog svjetskog rata i tako dalje, mi ne možemo da se ujedinimo. Međutim, kad se ujedinimo, onda vidimo da je to stvarno onako neki čvrst narod čoveče. Jest. No. Specifični smo. Mi kad imamo neku opasnost, neman oko nas, mi tako se držimo samo tako. A drugi se razbeže. Ali drugi su u miru ujedinjeni. Što je mnogo bolje danas nego naš. Ok, idemo ponovo na muške. Muške, ovo je muška epizoda. Baš da. Mi drago, mislim. Da, nismo imali ovako. Nismo, da. Lep video. Mislim, bez reči, vrlo jednostavan. Jel muškarcima zaista to toliko važno? To jest presudno. Ja nisam video uopšte šta je. Skoro sam nešto drugo video ovde. Kako misliš da je važno? Pa zapravo, on ima 99 problema, ja sam tako doživjela, a jedan problem je to njena to neraspoloženje ili šta god da je. I ona kako se naslonila na njega... Jel, dala mu neku nežnost i ono, taj osjećaj tu sam,
tako je ono, njemu prebacila sve i on iako ima 100 problema, on je dobro jer ona nema ni jedan. Zato što mi mnogo, barem... Tako sam ja doživala. Da, zato što muškarci mnogo bolje handluju probleme. Ne pokazuju ih toliko nego su fokusirani na rešavanje, a ne na ispoljavanje emotivno. Mm-hmm. Znači, žena, moje mišljenje, nemojte se ljutiti, ali moje mišljenje je da žene puno daju energiju u pokazivanju emotivno svetu da imaju problem. I tu ode dosta energije u rešavanju problema. Muškarac je, ne pokazujem nikom, nego gledam kako da reši. Sad, primjer, idemo, Nina i ja sa volim sa psom, dovde. I sad idemo, ja vrtim mozak, ponosam 16 kesa, vamo tamo, imam nastup na Pinku, vrlo važan, imam sutra predavanje, vrlo važno, prekosutra predavanje, vrlo važno, ništa nisam spreman, ništa nisam, ali sam u glavi motam. Da. Ona ima jedan problem, voliju se piški i kaki. Ej, voliju se piški i kaki, znači prenali ga je na mene sad. Ja sam bio u fazonu. Ok, ajde nađemo to da se biš, ali samo da ti objasnim šta si mi upravo uradila. I onda joj kažem sve ovo. Kažem joj šta je meni, šta motam u glavi i šta sad još mi je dodalo još jedno da motam u glavi. Znači, sutra sam zadužen za 30 ljudi, danas sam zadužen za pola Srbije. Prekstora sam, ali imam sada i ovo. Zato što je to njen jedini. Ona samo to ima. Pa to je ovo, sa snimka. To. Ona samo to ima trenutno u glavi kao problem, nema ništa. Mhm. I ja sam vozono, ok, ajde da nađemo negde, pa... Pa da nastavim da se bavim ostavim. Da. Ali ja to da joj nisam rekao, ona stvarno to ne zna kod mene. I ja idem na ulicu i ja sam taj koji često prekidam, slušaj, prvo te ne čujem, bruji mi u glavi, rešavam probleme, a drugo sad, pošto mi pričaš sada, ne mogu ni da... Ubacuješ mi, sad mi smetaš da ja rešim probleme. Tako da sad odmah ti kažem, pričamo za 10 minuta, samo mi je sad ovo. Imam 3 propuštena poziva, jedan ovde stvar radim, ova mi je stvar se dešava, aha, ovog sam zaboravio da zovem, ovog sutra, da, kad ću stići vamo, znaš, i ti meni kažeš, e, a znaš šta sam sinoć, sanja, i onda smo sinoć, a ja ono, čekaj, kako je sinoć, znaš, ono, i onda ja kažem, ono, reku, čekaj, ono, baš, imam gomilu stvari mi se dešava. Samo da to rešim i nikakav problem. Odmah te slušam. Kako si ti sad dao jedan onako insight u muški mozak? Da. Ma da ovu situaciju koju si ispričao, baš ti hvala što si podelio, nekako mi zvuči kao pravi primer ekstremno muške i ekstremno ženske energije. Da. Da zapravo dolazi do sudara kada je neko dominantno u muškoj i dominantno u ženskoj. Ali za razliku od ostalih muškaraca koji su u dominantnoj muškoj energiji, ja to... znam da iskomuniciram i kažem. Naravno, ali to se uči, mislim, da. Nadam se da će... Ali kažem na način da nju ne povredim. Da, naravno. Ne smaraj me. Da, ne smaraj me, ti, tvoji problemi, ženo, pusti me da živim, idem, znaš. Nego ja njoj kažem, ono, kažem jednom, drugi, treći put dok ne nauči. Rekao je, slušaj, znači, ono, baš puno stvari, ono, rešavam Rubikonovu, znaš, i sad sam došao do 16. poteza, ti si me zaustavili, me ruku, i sad mi govoriš o svom, a ja gubim ovde konstrukciju, treba mi još 16 poteza, inače sam ga sjebao, morat ću ponovo, znaš, i onda joj kažem kako to izgleda, i onda ono, i onda ona kao, aha, dobro, za 10 minuta ću ti mi reci u stvari kad može, top. I onda, rešću ja sve, nikakav problem, ja sam navikao na to. Ali to je došlo do toga zbog dobre komunikacije. Loša komunikacija tu napravi haos. Dobra komunikacija koja uvek ima jedan cilj. Mi. Mm-hmm. Cilj je mi, ne ja. Tako je. Ne ja. Ja kažem uvek, ja rešavam te probleme ne zbog mene, nego zbog nas. Mm-hmm. Zbog mene, zbog nas, zbog tebe ne. Ali ti si u nas jednačini. Da, jasno. Razumeš? Jer to kako ću ja dobro da rešim problem, pa dodajem to 10 godina, je naš kvalitet života. Mnogo me zavisi. Mm-hmm. Sem ako nećeš da me zameniš. Ali, ono, nemoj da me zameniš, pomozi mi tako što ćeš da me razumeš. Da. Ja ću svoje, nikakav problem. Mene to radi. Samo što, znaš, uklopi se tu da tvoja strana bude ispoštovana, da ti ne budeš zanemaran, dobiješ dovoljno pažnje, ali da me pustiš moj prostor, da ja budem muškarac koji rešava stvari. Da. Za to mi treba puno energije. Nekad mi treba više, nekad treba manje. Jeste, da, zapravo treba puno energije, ali vi tu energiju ne ispoljavate. Jel, i onda nama, ženama, ja pričam iz ženske perspektive, nekad deluje da ti ni nemaš problem. Da.
Zato što nekako iz naše percepcije neko ko ima problem, mi sad pričamo o tome, ja znam kako moja drugarica, ja to se priča, to se veća, to se diskutuje, to je nekako prisutno. Znaš, a nekad u prostoriji sedi moj drug koji ima 701 problem, ono i troje dece, ja uopšte nemam osjećaj da on ima problem. Znaš šta sam nasmio, zašto se setio primjera, ovaj, kad sam bio trener, imao sam te klijente, ono biznis ljude, ono milijardu ljudi, kompanija, haos. Ti ljudi nikada nisu nosili slušalice dok trče. Dođe da trči sat vremena, na traci, nema ugasiti onaj TV na traci, nema slušalice. Aha. Ja ga pitam, Žuže, znaš, meni je uvek lakše nešto da gledam, odlačim i pažnju, trčim, ono, razumeš? Kaže on, vidi, ono, žena mi je kući, zaposleni vamo, meni je ovo sat vremena sam. Ja rešavam 300 kombinacija. Znaš, ono kao ono, sad ga ono kao kockicu, ono, kao Doktor Strange, ono, ovaj scenarij, aha, ne, ono, sklonio. Ne sme da mu smeta ništa. Ne sme ništa mu smeta. On uđe u zen, trči, uđe u zen i on sam sa sobom ceo raspored prođe, složi ovo, ovo izračuna, ovo ono, samo što ono, da može da pošalje mailove, ono, razumeš, samo bi išlo ono, tung, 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 znaš, ono, top, dan, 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 da, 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 dok trči. Checklista, da. E, to ti je bukvalno taj pokazatelj. Jest. I zbog toga je, ovaj, muškarcima treba, to sam ja pričao sa Ninom, rekao, slušaj, ja nemam kancelariju zvaničnu, moj kancelarij gde god odem, imam i kancelariju, ali tu sam najmanje, ali treba mi da odem negde da sam budem. Da, iako tebi možda ne izgleda, pošto ja sedim ovako i pijem kafu, pa to je ovo što iako tebi kažem. Ne izgleda da ja ništa radim, ja radim, ja nisam tu uopšte, nego sam u vrteškama, razumeš? Tako da, a to žene onda gleda, pa gleda, ništa ne reši. Ništa ne reši, pa ono, naš, ajde da pričamo. Jes. Kapiraš? I to je ono zeznuto. Jeste. E, baš smo dobro obradili. Odlično, tako sam ja rekla on drugo. A lako je tebi, ti ni o čemu ne razmišljaš. A on troje dece, dve firme. Da. Znaš, ono, on kaže kako ne razmišljaš. Kako ne razmišljam i znaš kakvu odgovornost imam. Da, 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 baš to, baš to. Da vidimo ovo, ne znam šta je ovo. I genuinely believe that if you are not the cheerleader and fan of your partner, that you're not that far away from the ruin of that relationship. Like, there are 8 billion people in the world, and you picked this person as the one you're going to have the most intimate relationship with. If you can't have kind words for them the majority of the time, whether to them or to third parties talking about them, You made a wrong choice. Da, ovo je obostrano. Mnogo ovo je obostrano. Jeste ovo muška epizoda, ali ovo je baš obostrano. I ovo je, ne znam da si vidjela nekada, Cristiano Ronaldo. Da. I stoji na terenu, a njegova žena u prvim redovima ga slika onako. Znaš ono kao fan, kad ga može jedna slika. Da, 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 da. Ga slika, ono, razumeš, iz nekog Google-a ovako. Kada nema sliku. Da, da, da. Da, da. I piše gore, ono kao, ako ti žena nije najvatreniji navijač, nisi izabrao pravu ženu. Mm-hmm. To važi za oba smjera. Za oba smjera, slažem se. Ja volim uvek da naglasim partneru s kojim sam, to je ja navijam za tebe, pa šta god to značilo. To je najlepša stvar. Da. Da, to je mnogo važno. Mislim, mnogo važno da i jedni i drugi to osjećaju od osobe s kojom su, a to je da neko za mene navija. Mislim, navija šta god nam to koliko, verujem koliko u tebe, to dame znači muškarcima. Jeste, mnogo. Koliko to nama znači. Ja sam to primetio da nama to baš mnogo više znači. Ja, evo, po sebi sam primetio. To je dečački. Kad neko navija za nas. Kad aplaudira. Bravo! Bravo, bravo sine! Da, da. Bravo, bravo sine, od majka. Pa onda kasnije, onda neka zgodna devojka koja navija za tebe, vidi ti to. I onda ti se to pretvori u devojku tvoju. Ja nikad nisam u životu bio kreativniji, bio sposobniji, moćniji, sa manje straha, sa više svega što su moje karakteristike kad imam devojku sada, zato što ona istinski navija za mene. Tako. To je neverovatno. Jest. Ja gledam, drugar svira gitaru, ja nešto lupetam glupost, neku poeziju, pa pevam, smišljam u toku pesmu, pa vamo tamo. I pogledam nju koja je istinski oduševljena. Mm-hmm. Šta se trenutno dešava u ovoj prostoriji oko nje,
istinski navija za mene. Baš, znaš ono, to ne može da se fejkuje. Ja sam u fazonu, onda, zbog tebe je i tako. A to je tebi energija. Tako je. Ja da mucam pre nekim, da imam pritisak, nema ništa od moje kreativnosti, od moje hrabrosti, od bilo čega. Ja znam da moja devojka navija za mene. Mm-hmm. I to mi je ono, to me čini 100 puta boljim muškarcem, čovekom. To je neverovatno. Jeste, mislim tako i kod žena, ali mislim da definitivno je za nijansu više kod muškaraca. Da. Taj moment, to je ono appreciation, kao totalno ono, i prihvatam i volim sve što ti jesi, naravno da je nama ženama to važno, ali mislim baš na taj moment navijanja. Znaš zašto možda je malo naglašenije kod muškaraca? Zato što mi, ono što smo pričali u nekim epizodama, mi ti dajemo ključ da nas menjaš po sobstvenom nahođenju, što se kaže. Znači, mi otvorimo vrata od zamka za jednu osobu, ali ta osoba možda promeni svaku ciglu u zamku. Mm-hmm. I to je klasično za muškarca. Ostali, da mi kažeš nešto sam ja, nešto nisam. Ma šta, da mi ovo se smeš, da mi ovaj, da mi onaj, ma kak je zamak, druže, kineski zid. Međutim, osoba koju sam pustio unutar, ona može da mi kaže svašta. Mm-hmm. Da mi promeni ceo interijer. Jeste, to je isto. I ja da postanem drugačiji zid. Mnogo drugačiji. Lakše će, mnogo lakše će muškarci dozvole tu promjenu. Mnogo žena. Lakše. Mi ono, evo ti dajem. I onda ti kada unutra si baštovan, koji ono neko cveće zasadi, pa malo očisti, pa ovdje namiriše, pa izgradi još jednu kulu, ono, ti si u fazonu, jebote, sad sam ja još ono bolji čoveč, ono razumije. Ako ćeš ti da rušiš polako, pa ćeš tamo neki korov da pustiš, pa ćeš da zapostaviš neku sobu i tako dalje, onda nije dobro. Da, na što razmišljam? Ovo je muška epizoda, ali zapravo mnogo važnije ženama. Pa, znaš šta, važnija je za žene, zato što žene baš dosta ne razumeju muškarce. Ustanovili smo da muškarci nemaju pojma o ženama. Ništa. To smo već ustanovili, ali ne priča se toliko puno obrnuto. Da, o potrebama muškaraca. I da žene nemaju informacije o muškarcima toliko. Slažem se. O tome se ne priča, mnogo se manje priča. Ja se nadam da ovaj kanal jednim i drugima daje više informacija. To mi je baš drago. Da. I vidim da nas sve više muškaraca prati. Da, što mi je baš drago. I to nisam očekivao ja. Ja sam baš mislio da će biti ono 99,9% da su žene. Zato što su žene otvorenije za ove teme od muškaraca, ali ne znači to što su otvorenije da više imaju informacije o suprotnom polu nego muškarci. Mislim da je samo neka verbalizacija je da ono kao muškarci nemaju pojma o ženama. Mislim da je i obrnuto. I ja isto mislim da to je ono i moment žensko uverenje, muškarci su jako jednostavni. Jesu, ali je zapravo još gore da u toj jednostavnosti ne razumemo. Da. Još je veća frka. Još je, da. Ono, ti bankarski kompleks, pa kao ono, potrudio sam se, ali ne ide, znaš. Tako je. A ovdje kod jednostavnosti, ono, ma kao jednostavno, znaš, u stvari ono kao, pa dobro, šta je ono, što su tri, recimo, tri vodilje svakog muškarca? Ne znam. Kako ne znaš, ono, razumeš? Znači, jako je lako, znaš, i svi smo tu jako slični. A šta su tri vodilje, ako ne znate, posle 26 epizoda, onda... napišite u komentarima. Onda niste dovoljno dobro slušali. Samo pravi fanovi će znati. Da, samo pravi fanovi od prve epizode. Od imamo prve. I takvih. Da. Veliki pozdrav za takve fanove. Mislim da smo ovu epizodu rastavili. Da, i uskoro se družimo uživo. Evo ćemo da najavimo to. Sljedeći epizoda. Znamo lokaciju, Beograd, znamo mesto, Radisson, znamo da ćemo se okupiti za 30. epizodu koja je se baš približila i jedva čekamo da to uradimo i bit će i humanitarno, reći ćemo vam sve, obavestimo vas na vreme, a pratite sljedeće epizode. Vidimo se, ljudi. Ćao. Ćao.